isključim. Da isključim, pa onda kružim. Ajde, ja sam gasio ovo. Ja ću slika. Vanja, sam sebe slikam ovdje. Evo, idi to. Gledaj krugova sad nek. Uvče ga žena. Ja kažem, žao mi je što Stefan Bogović sam nije išao. I meni je žao. Meni je Stefi je žao, nemaš pojma. Ja, prvi je rekao da neće. A Jovani se boji. A nije znao gdje ide. A dobro, tetku da smo poveli išao bi. Ne. A i peđe se ne... Jesi ti bila Sandra neki večer? Kad? Kad smo je opar